Ajde, čekaj da ti vrata otvorim, dođi. Ne, da mi. Ajde, odi, odi. Ne ide to van. Odi, odi. Ne, to meni ide na stol. Mislio sam da odneseš u auto da ja kući odnesem. Ne, ajde. I tako malo ovdje jedem, svaki dan i tako. Ajde ti kući, pa peci. Nisi mi dala krumpira, kako ću? Kupi. A, kupi. Ja ću kupovat krumpir, a ta stipunica mi imaju krumpira, jedno da sam lud. Da nisi odnesao. Ajde, platit ću, koliko kila? A nemoj onda napominjati. Ajde. Nemoj napominjati. Koliko kila krumpira? Nema krumpira. Nema? Nema. Znači, nema. Samo za vlastite potrebe, a? Nema prodaje vlastite potrebe. Da. Nećemo imali sad u prodaje, nego ćemo se zabaviti. Sa... O polusama. Njam. Sutra imamo kolinje, njam. Dobro. Sutra ću ja jesti tople žmare. Nešto, prek sutra tek. Nećemo i sutra. Nećemo se dospit. Da se malo oladi, jel? Ja. Super. A vidi kako opet zatoplilo vani. Jutro se je bilo, koliko se... Minus šest je bilo. Nije zatoplilo. Ali je sad... Pa dobro sad, ali to je hladno. To je sad nije problem. Tu nema sad opasnosti. To je za meso super. Din, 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 din. To je za meso super. Super. Samo da Bog da, da se živi, ustanemo ujutro i da prasti doće kad uživi i to tako, pa će onda lako. Viš da se sad sve preko noći upredi. Eto, idemo mi ovdje po sad lagano papati, njam. Pa dobar tek svima gdje god bili, prijatno u slast. Pa ćemo sutra mislim to kolinje. Pa ćemo za nagodno sutra napraviti druge. Tako je. Tako je.